Danas sam u Njujorku razgovarao sa Lambertom Zanijerom i sa najvišim rukovodstvom Generalnog sekretarijata Ujedinjenih nacija o situaciji u našoj južnoj pokrajini. Preneo sam očekivanje Beograda da primjena plana od 6 tačaka počne u najskorije moguće vreme i možemo očekivati da već sledeće nedelje gospodin Zanijer će da dođe u Beograd i početi razgovore o konkretnim koracima koje ćemo u toku februara preduzeti da bi se do sledeće sednice Saveta bezbednosti, o kojoj smo isto tako govorili, plan od 6 tačaka u potpunosti sproveo u delo.